juče današnjeg skupštinskog zasedanja gradske opštine Mladenovac na poziv šefa odborničke grupe Saveza za Srbiju u Mladenovcu, gospodina Dejana Čokića. Evo nas u Mladenovačkom parku gde će biti održana improvizovana konferencija za medije. Nekako to je postala uobičajena praksa s obzirom da opozicija ne prisustuje skupštinskom zasedanju. Gospodine Čokiću, evo, odazvali smo se da ne budemo danas slobodni strelci, ne vidimo ovde ostale predstavnike medija. Da, zaista, ja sam obavestio sve predstavnike medija. Vama hvala što ste se vi jedino i odazvali, ali zaista, vi ste, to je već i tradicija, da još jednom vam se zahvaljujem, da apsolutno niste preskočili ni jednu konferenciju za štampu pred skupštinsko zasedanje, gde smo vas pozvali i van toga, zaista, to je za pohvalu u ovim vremenima, gde malo slobode medija, vi ste pokazali tu jedno razumevanje prema opoziciji u gradskoj opštini Mladenovac. Hvala, nemojte vi meni da laskate, nego da budemo konkretni. Na čemu se zasniva sada vaše političko delovanje? Ja bih rekao da ono ima primese performansa, ne primese, već je to običajno ovih dana. Kako to objašnjavate? Da li je to jedini način da se obratite javnosti? I da li je primereno? Pa, kao što znate i sami, potpisan je sporazum sa narodom pre više od godinu dana, gde je bojkot bilo kog rada, da li je to republičkog parlamenta, da li je gradskog, da li je na nivou lokalne samouprave. Mi nemamo funkcionisanje u samoj gradskoj opštini Mladenovac. Jedini način su ove konferencije za štampu ispred gradske opštine Mladenovac i ti neki performansi koji su bili do sada, su bila ta dva performansa. Ovo je sad aktuelno od juče, koliko i sami ste vjerojatno videli na društvenim mrežama, gde sam ja dobio prekršajnu prijavu za performans koji je održan u gradskoj opštini Mladenovac. Izvinite, ja koliko znam, a vi bi trebali da budete bolje upućeni od mene. To nije zgrada gradske opštine Mladenovac, nego je zgrada suda. Naravno, to je zgrada suda koju koristi gradska opština Mladenovac. Ja tu nisam ništa oštetio, niti sam bilo šta izneo iz te zgrade kada smo odradili taj performans. Tu ima iz video zapis, ja apsolutno ništa nisam tu krio. Ne vidim nijedan razlog da dobijem prekršajnu prijavu i da se javim 16. januara kod sudije za prekršaj, ali vidjet ćemo doći taj 16. januar gde ćemo znati tačno o čemu se radi i zbog čega sam ja pozvan kod sudije za prekršaje. Znači, ne vidite ništa sponu tome zato što ste ušli u zgradu suda koju koristi gradska opština Mladenovac i zakucali sliku državnog sekretara u Ministarstvu unutrašnjih poslova? Apsolutno, svima je poznato u gradskoj opštini Mladenovaca i šire da se ništa ne pita lokalno rukovodstvo. Apsolutno za sve se pita državni sekretar Milosa Miličković MUP-a, koji dolazi jednom nedeljno, daje im ovde zadatke i to je opšte poznato. Vi se znate i da on dolazi jednom nedeljno. Naravno da znam, pa dobro, mislim, apsolutno ovo nije New York, ovo je Mladenovac, 6000 stanovnika ima, tako da se sve zna šta se ovde dešava, ko je ušao, ko je šta rekao, mislim, to nije ništa. Po vašem slobodnom nahođenju uđete u gradsku opštinu Mladenovac, odnosno zgradu suda, i sami kao gradski odbornik zakucate sliku o zidu. Naravno. Prvo, dosta nejasnoće, ste se obratili portiru, niste bili sami. Ta procedura, evo, ja hoću zbog građana. Tu su apsolutno bili i odbornici, ljudi koji imaju pravo da uđu u gradsku opštinu Mladenovac. Niko ne treba da se javlja, mi imamo legitimaciju. Ja ne samo da sam i opštinski odbornik, sam i gradski odbornik, gde u legitimaciji jasno piše da ja mogu da uđem u svaku opštinu na teritoriji grada Beograda. I zakucate sliku, svi konsultovali sa nekim. Kako ste znali, vi ste došli posle radnog vremena, ali tako? Ne, apsolutno, ja sam došao za vreme radnog vremena, znači nije bilo van radnog vremena, tu je bio portir u... Evo, nismo sami kad je u pitanju medija. Da, evo, stižu je, da, iz Mladenovačkog dnevnika tu, Miki Janković, tako da ja tu nisam bio apsolutno van radnog vremena. Da li sam znao kada treba da uđem, ako na to mislite i to, da li me neko obavestio, naravno, da, ponavljam ponovo, da je mala sredina, da je član veća sreo mog saradnika iz Stranke slobode i pravde i rekao mu da u tom trenutku... Čekajte,
bit ćete konkretni sad, neće moći ovako. Sreo član veća nekoga i vi ste onda to čuli i došli u gradsku opštinu Mladenovac? Ne, mi smo u svakom slučaju planirali da uđemo u gradsku opštinu Mladenovac. I član veća rekao možete da uđete u tom trenutku? Ali član veća, Veljko Lukić, je rekao mom saradniku da u tom trenutku nema nikog od članova veća u opštini, sem Vladana Glišića, predsednika opštine. Samo je samo se desilo da u tom trenutku je sam u tom trenutku Vladan Glišić, a na to nam je sve predočio član veća Veljko Lukić. Ja moram da budem konkretan. Vi ste nas danas ovde pozvali. Meni ovo odlično deluje da je dobro režirana predstava. Ja preuzimam ulogu sada ko scenariste ovde, ako ste vi ovo sve režirali. Ali prosto mi je neverovatno. Vi ste sada pozvali da bi rekli da je danas Veljko Lukić pozvao nekog da zakuca sliku. Ne, apsolutno, to je netačno. Mi smo samo obavešteni od Veljka Lukića da u tom trenutku nema nikoga u opštini sem predsednika opštine Vladana Glišića. Naravno, da nije nas pozvao Veljko Lukić da to uradimo, niti je on sposoban da bilo šta osmisli što se tiče performansa koji smo mi tog dana odradili. Jeste imali vi samo taj jedan, imali ste i ovde ispred grada? Posle toga, da kažemo, ko je ponos grada i ko predstavlja gradsku opštinu Mladenovac. Ono što je bitno, želeo bih sad da vam kažem, žao mi je što ovde sa vama danas nije i Slobodan Stanković, koji je skoro izbacio na svom profilu jedan interesantan detalj, a to je jazavac pred sudom, gde je izbačen iz literature, jazavac pred sudom, a ubačeno je udžbenike, recimo, Grom od Cece Veličković-Ražnjatović. To je jedan interesantan detalj za ovo što se dešava danas sa mnom, zbog tog jednog ukucavanja slike uz gradsku opštinu Mladenovac. Sve mi to liči na to jedno delo gde je bila okupacija. To delo govori od Petra Kočića, kad sam ja bio mali. Jeste, od Petra Kočića. Govori upravo o tome, kad je bila jedna okupacija pod Austro-Ugarskom, kada u tom delu lektire, kada on kaže, kada su mu rekli da vam damo pare, vi više nemate sina, pošto su mu uzeli sina i on je izgubio sina u ratu. On je rekao, ne treba mi ništa, moj sin je bio loš, ne treba mi sredstvo od vas. Pa kad su rekli da vam damo pare, ipak, jer smo mu uzeli krave, ovce i svinje, on je rekao, ne, hvala vam, ja od vas imam plodnu zemlju. Sve mi više ovo vreme liči na taj sudski proces, jazavac pred sudom, sve mi više ovo vreme liči na tu okupaciju ne od Austro-Ugara, nego od Srpske napredne stranke, samo da li će biti neki Dejan, da li će biti neki David pred sudom, to je pitanje. I da li će biti neki jazavac? S obzirom da smo sajtno to zbog vremena, danas odlučili ste baš ovde u parku, niste ispred gradske opštine Mladenovac? Pa ne, nisam ispred gradske opštine Mladenovac. Ponavljam, imali smo skoro taj performans ispred gradske opštine Mladenovac gde smo ukazali ko predstavlja gradsku opštinu Mladenovac, ko su ti ljudi koji čine tu vlast. Više puta ja moram da ukažem, žao mi je što ste sad samo vi ovde i iz Mladenovačkog dnevnika Miki Janković, ali vi morate kao mediji da ukažete, pogotovo moram da apelujem na vas, imate tu češće te konferencije za štampu, vrlo često se pozivani od pomoćnika predsednika opštine, da ga pitate jednom jasno i glasno. Vi ste kao pomoćnik predsednika opštine pre 5 godina napravili nelegalne objekte od 1500 kvadrata. Vi meni se podsjećate kao učesnik Umoreske, sada će i onda pozove sutra. Ne, ali nema šta da pozove. Ja ništa, nikog ne pitam ništa privatno. Ja njega pitam kao neko ko predstavlja vlast u ovoj gradskoj opštini Mladenovac. On je pomoćnik predsednika. On više nije Mikan Mirosavić. On mene više ne može da poziva na fizičke duele ili na bilo koje duele. On mora da odgovori jednom javnosti, zašto su mu zašto 5 godina ima nelegalne hale i zašto, kome on je utajio od ove države, on nije platio takse. Ne brinu ja Mikana Mirosevića, ali meni je ovo podsjeća na Komoresku, na Kasandru u nastavcu. Ne, nema tu Kasandra, nema nikog. Ja vas samo kažem konkretno, ništa ne pričamo o privatnom životu kao što on radi. Za ono što je on iznosio o meni, one laži. Ja sam ga tužio. I to ćemo mi da se dokažemo na sudu ko je u pravu ili nije. Ja ovo pitam konkretno njega kao pomoćnika predsednika opštine. On ima nelegalnih 1500 kvadrata već 5 godina gde radi privatan posao.
A mislite vi da ćete nešto promeniti u Mladenovcu? Mislim da ćete vi promeniti, ali vi ste tu, ali vi ste, on meni očigledno ne odgovara na to, ali vi ste ti koji pred svaku konferenciju za štampu morate da ga pitate, izvini, 1.500 kvadrata, ti treba daješ primer u gradskoj opštini Mladenovac, ti imaš nelegalnih 1.500 kvadrata, to su stvari od čega vi morate da krenete, kad vi krenete od toga. Ne, vi ste imali mogućnost da režirate televizijski program, ali niste to iskoristili na vreme, to je i vaša greška, u političkom smislu, izgubili ste medije. Ne, naravno. Nosite odgovornost. Mi kao opština nismo imali ni mogućnost, vi to znate, zakonsku, da imamo medije u sklopu gradske opštine. Ali da ne širimo priču, bilo je tu i mnogo propratnih stvari. Dobro, ali kažem da zakonska mogućnost nije postojala. Ali ja samo ukazujem na vaš rad, naravno, još jednom se zahvaljujem što ste ovde danas sa nama, to nije sporno, ali samo kažem, ako vi krenete sa nekim konkretnim stvarima, da pitate... Zar nisam ponudio otvoren duel? Sa kim duel? Vladan Glišić vas laže 4 godine da otvara obilaznicu braće Badžak. Radovi kasne 3 godine. To su stvari koje vi treba da pitate predsednik opštine. Kad ćete, predsedniče, da nam otvorite obilaznicu braće Badžak? Ništa više. Pa da krenemo dalje jedno po jedno pitanje. Kakva privreda? Ja sam rekao otvoreno da ću prvo za tirolere. Oni su rekli da će da zaposle u Petar Drapšina 800.000 ljudi. Ponavljam ponovo. Da vam kažem da vlasnik Drapšina je zvao par privrednika iz opštine Mladenovac. Da im je javio neko vašeg saradnika? Ne, neko saradnika. To su moji prijatelji koje je pozvao vlasnik Drapšina. Da izdaje kvadratni metar hale za 2 evra. Znači, tu nema ni jedno zapošljenje. Ja čujem opet neke nove laži. Znači, tu ne postoji ni jedna industrija. Ako mene pitate konkretno da li mi se dopada ta privatizacija, ne dopada mi se. Ako me pitate da li mi se dopada spomenik, ne dopada mi se. Zašto ne odete kao lokalna televizija, kao što smo danas ispred ovog spomenika, da odete u Petar Drapšin, da pokucate, kaže dobar dan, da vidimo gde su one mašine, gde su radili naši očevi, naši preci, što su radili, što su stvarali, gde su te mašine, zašto su sad sablasno prazne hale. To je ono što vi možete da uradite. Ok, konstatujemo da živimo u dolini gladi i to ništa nije sporno. I da je privreda nakaradna i to ništa nije sporno. I evo danas sam video da je Mladenovački ogen, primjera, radi jedan privrednik dobio zlatnu plaketu u Beogradu, što je onako veliki uspeh kada kažemo da neko iz Mladenovca je nešto uspeo. Kako će biti političko delovanje u narednom periodu, ovo je kraj godine? Pa, apsolutno, mislim, ova skupština, pogledajte, ovde se ništa ne menja. Već 4-5 godina i skupštinu, apsolutno su skupštine iste. Evo, pogledajte, materijal dnevni danas za skupštinu, jedino što je novost da će da zaposle, da su ubacili za sledeću godinu novih 20 radnih mesta u gradskoj opštini Mladenovac. Ovaj ovde spomenik, zaista, na 20 metara od simbola gradske opštine Mladenovac, da se pravi ovde drugi spomenik. Pa sigurno sam, nema ništa protiv ovog spomenika, ali samo da bude na drugom mestu. Ok, da bit ću konkretan. Da mene pitate da li mi se dopada, ne dopada mi se. Da li sam stručan da o tome govorim, nisam stručan. Da ste me pitali da li znam kako ću da izvedem aut ili kako se izvodi... Zar mislite da su oni stručni? Pa zar vi mislite da su oni stručni? Ja ne kažem za sebe da sam stručan, ali zar mislite da su... Zašto su oni stručni? Za ovo su oni stručni. Stručni samo za budžetu za sledeću godinu zaposle 20 članova Srpske napredne stranke. Ništa više nema u planu i programu za narednu godinu. Gospodine Čokiću, u sajtu smo. Evo, odazvali smo se mi, Mladenovački... Jeste, samo, evo, pošto je ovo da kažemo kraj godine, verovatno se nećemo ni videti u ovoj godini, vidjet ćemo se tek u sledećoj godini. Uoči izbora. Biće više izbora sledeće godine. Neće biti samo jedni izbori, budite sigurni. To vam je rekao prijatelj. Pa, recimo, neko ko čini vlast i na nivou, ko čini opoziciju na nivou grada Beograda, koji u glavnom odboru stranke Slobode i Pravde, sigurno da imam neke informacije gde mogu da vam kažem da ovo nisu jedini izbori koji će biti za koji se priprema Srpska napredna stranka. Sigurno da nas čeka jedna teška kampanja u smislu mi ćemo raditi kampanju bojkota, oni će raditi kampanju da ljudi izađu na izbore, vršiti pritisak. Oni imaju državni aparat iza sebe gde će vršiti pritisak i na zaposlene u javnim preduzećima, u državnim službama da izađu na te izbore, imaće spisak. Ono što je sad situacija jeste i prilika da pozovem građane da budu hrabri, da imaju slobodu mišljenja, da imaju slobodu govora. Verujte mi, moj 31 dan u istrazi je bio slobodniji nego njihovih
5 godina pod Milosavom Iličkovićem. Vi sada znate i da su oni u okovima. Verujte mi da su oni u okovima. Verujte mi da su. Oni nemaju slobodu mišljenja. Apsolutno nemaju slobodu mišljenja. Ono što, evo sada završi sa tim, da čestitam građanima opštine Mladenovac novu godinu. Nažalost, verujem da ne mogu ništa da im poželim lepo sa ovim ljudima koji predstavljaju ovde gradsku opštinu Mladenovac. Da mogu da im poželim jedino samo puno zdravlja, jer ne do Bog da se oni leče pod ovim zdravstvom koju predstavlja Srpska napredna stranka. Imate široku lepezu od zdravstva, od arhitekture, od... I gde je ministar zdravlja neko ko ima nadimak doktor smrt? Uglavnom, želim svim sugrađanima i građanima opštine Mladenovac i vama koji predstavljate medije srećnu novu godinu, želim srećan Božić, želim srećne sve praznike, uz pravoslavni pozdrav, mir Boži i Hristu se rodi. Poštovani gledalci, evo, čuli ste ovu improvizovanu, odnosno videli ste improvizovanu konferenciju za medije, čuli ste Dejana Čokića, a mi ovog trenutka idemo u gradsku opštinu Mladenovac na zasedanje opštinskog parlamenta.